Pepeljuga. Jednom davno, na samoj periferiji jednog živopisnog kraljevstva, živela je najnesrećnija devojka na svetu. Zvala se Pepeljuga. Njena majka je umrla odmah nakon njenog rođenja, čak pre nego što je uspela da svoju novorođenu ćerkicu bar jedanput zagrli u svom naručju, a njen otac, nedugo posle toga, oženio je jednu jako zlu i opaku ženu, koja mu je rodila još tri ćerke. Za razliku od Pepeljuge, koja je bila divno i umiljato dete sa dugom kosom boje zlata i očima boje najzelenije trave, njene polusestre bile su jako grube i podmukle, ali nadasve aljkave, sa dugačkim prljavim kosama, neurednim noktima i isflekanom odećom. Sem toga bile su i veoma ružne. Jedna je imala ogroman orlovski nos, druga je imala nezamislivo velike klempave uši, a treća je po celom licu imala velike, ružne bradavice, poput nekog ljigavog čudovišta. Ali ne samo da su bile neizmjerno ružne, nego su bile i neizmjerno zle, spremne na svakojake gadosti koje su s uživanjem priređivale svojoj prelepoj sestri Pepeljugi. Svakodnevno su smišljale nove načine da muče Pepeljugu i prosto su se utrkivale i takmičile koja će veću pakost da smisli, koja će jače da zagorča život nesretne sirotice. Terale su je da spava u kuhinji, gde se noću nije ložila peć, pa se Pepeljuga tokom hladnih zimskih noći smrzavala na ledenim pločicama. Iako je stalno bila bolesna i imala temperaturu, morala je da ih služi. "Nisam ja tebi nikakva sestra, spodobo odvratna!" urlala je jedna od njih. "Ja sam gospodarica, a ti si obična sluškinja!" vikala je druga u snažan šamar od kojeg je Pepeljuga skoro pala na pod. "Ružna si kao najružnija pacovčina!" rugala bi joj se treća sestra, namerno prosipajući činiju sa malo supe, koja je bila jedina večera nesrećne devojke. Sve su činile i da unište njenu lepotu. Zabranili su joj da se kupa i da pere kosu. Obukle su je u najgore rite kao nekog odrpanog prosjaka. Dešavalo se da joj namerno i na silu mažu lice rukama uprljanim od uglja, ili je nemilosrdno obaraju na pod, šutirajući dok se valjala po prašini. Ali njena lepota se i dalje videla i ni na koji način nisu mogle da je unište. I to je još više pojačavalo njihov bes, dovodeći ih do potpunog ludila i neobuzdane histerije praćene urlicima, pretnjama, kletvama, a veoma često i udarcima. Vređale su je na sve moguće načine, govorile su i najružnije reči, plašile su je dok spava, takmičile su se koja će veću gadost da smisli. A kada bi u kuću dolazili gosti, nju su zaključavali na tavan, gdje je bila vezana i sa krpom u ustima. Zato niko nije ni znao da Pepeljuga živi sa njima, jer sem ukućana nikada je niko nije ni video. I oni koji su znali da je njen otac imao ćerku sa prvom ženom koja je umrla, polako su počeli to da zaboravljaju, sve do jednog dana kada niko više izvan njihove kuće nije znao za njeno postojanje. A Pepeljugin život bio je pravi pakao. Krišom je noću plakala, u mislima pričajući sa svojom pokojnom majkom, čije lice nikada nije videla, ali je, kao kroz neku neobjašnjivu izmaglicu, čula njen glas kako joj govori: "Sve će ovo, dušo mamina, jednog dana biti ružna prošlost. Tebi će tvoja mama pomoći, obećavam, obećavam, lane mamino." I kad god bi joj bilo teško u trenucima dok su je vređali, tukli, ponižavali, vezivali, dok su se na najgore načini življavali nad njom, kroz tu zagonetnu izmaglicu
Iz nekog nepoznatog pravca dolazio je nežni glas njene majke, dok su u njenim ušima odzvanjale blagorodne majčine reči. Lane mamino, lane mamino, lane mamino. Potom bi dugo zamišljala kako je majka nežno miluje po licu, kako joj plete pletenice, kako za nju šije najlepše haljine. I tada bi još jače zaplakala, ali sebi je obećala jednu stvar, da nikada neće zaplakati pred očima svojih mučiteljki, ma šta da joj urade. Neću im pružiti to zadovoljstvo da uživaju u mojoj patnji i mojim suzama, nikada, ponavljala je u sebi te reči kao svoju zakletvu koju je davala samoj sebi. Uzdignute glave suočavala se sa njihovim uvredama, ne reagujući na njihove otrovne reči. Rugobo, obuj mi cipele! Grmela je jedna sestra. Ništavilo, zakopče mi haljinu! Skičala je druga. Zlobnice, daj mi ogrtač! Izbezumljeno je vrištala treća. A Pepeljuga je na sve to ćutala. Podnosila je to sa savršenom mirnoćom i ponosnim prkosom, skupljajući u sebi svoje suze kako bi noću, kad je niko ne vidi, u potpunom mraku i samoći, te iste suze poput vodoskoka iskakale iz njenih lepih, zelenih očiju. Dani su prolazili u bezbrojnim uvredama i poniženjima, bez i jedne lepe stvari, bez i jedne sekunde lakšanja, bez trunke ljubavi, bez ičega drugog sem gneva, mržnje i nasilja njene maćehe i njenih sestara. Kada bi se Pepeljuga kad-kad krišom da ne vide maćeha i sestre, požalila svom ocu, on bi samo nezainteresovano odmahnuo glavom. Nemoj me zamarati glupostima, balavice razmažena. Mnogo si razmažena, znaš, i nevaspitana. Mogla bi malo da se ugledaš na svoje sestre, da budeš dama, ne prostakuša. Sram te bilo. Hajde, miči mi se sad s očiju i radi bar nešto korisno za ovu kuću, govorio je otac, ne znajući ili ne želeći da zna da upravo Pepeljuga radi sve. Ona je i čistačica, i kuvarica, i sobarica, i nosač, i garderoberka, i šnajderka. Ona je jednostavno poput roba koji radi sve zamislive i nezamislive poslove. Jednoga dana, dok je Pepeljuga ribala pod, u kuću je stigla vest da su sve devojke u njihovom kraljevstvu pozvane u kraljev dvor, na veliki bal, na kojem će princ prestolonaslednik izabrati jednu od devojaka za svoju ženu. A princ prestolonaslednik bio je oličenje muške lepote, vitez nad vitezovima, i junak kakvom ravnog nije bilo u celom kraljevstvu i u svim kraljevstvima oko tog kraljevstva. Bio je san svih devojaka u kraljevstvu, njihova tiha patnja i potajna nada. I nakon te objave o održavanju velikog bala, u Pepeljuginoj kući nastala je neviđena pometnja. Sve se uznemirilo, uskomešalo, sestre i maćeha su kao raspomamljene trčale na sve strane, često se i sudarajući međusobno, i nastala je takva histerija, kakva se ne pamti u svim kućama u kraljevstvu zajedno. Sestre su pod budnim okom svoje majke počele da se spremaju za taj izuzetni događaj, uverene da će jedna od njih postati prinčeva žena. Molim vas, recite mi šta ja da obučem za bal. Ja nemam ni jednu lepu haljinu u kojoj bih se tamo mogla pojaviti, skrušeno upita Pepeljuga maćehu. Sobom se prolomi urnebesni smeh. Njene sestre i maćeha počele su tako neobuzdano da se smeju, valjajući se po podu da su na kraju izgledale kao neke izbezumljene zveri u kavezu. Strašilo odvratno, kako smeš i da pomisliš da ćeš ići na bal, zaurla maćeha na nju.
Tamo idu lepotice, a ne čistačice. Otmene dame, a ne prostakuše poput tebe. Na veliki bal ide samo fin svet, kakav smo ja i moje čerke, a ne neko ružno pače poput tebe. Kako se samo usuđuješ i da pomisliš da je tebi tamo mesto, kazno Božija, čak i zbog same te pomisli morala bi da robijaš u najgorem zatvoru na celom svetu, prokletinjo jedna da bi prokletinjo. Skoro u jednom dahu izgovori maćeha, dok joj se bela pena sve više pojavljivala na krajevima usana. Onda su se na majčin bes nadovezale i pepeljugine sestre, pa kada su je izvređale svim mogućim uvredama, prionule su na pripreme za bal. Kupale su se u kupkama od mirisnih trava i kobiljeg mleka, sekle kvrgave nokte, stavljale živa jaja pomešana s maslinovim uljem na svoje ocvale, beživotne kose, dok se njihova majka divila njihovoj nepostojećoj lepoti. O, lepe li su, odobre li su, blago majci koja ih je rodila, blago prinčevima koji ih žene, blago svetu zbog ovakve krasote! Majka ih je zadivljeno gledala i hvalila, dopada u potpuni trans. A potom bi se, nakon što bi se pogledale u ogledalo, kućom počeli prolamati najstrašniji krici i jauci, skoro životinsko urlanje, kakvom ravna nema. Smesta mi skini ovu krastu s nosaru gobo jedna, kako znaš, ljumeš! Vukući pepeljugu za kosu, naređivala je jedna sestra. Učini nešto s mojim ušima, prilepi ih za moju glavu hitno, najhitnije! Vukla je druga sestra k sebi, pljujući pritom sve oko sebe. Uzmi turpiju i isturpijaj mi ovu grbu sa nosa ti odvratna nesretnice! Šištala je treća sestra gurajući joj turpiju ruke. Ali teško tebi ako osetim i najmanju bol! Tako je pepeljuga dobijala svoje najteže zadatke, koji se jednostavno nikako nisu mogli uspešno završiti. Ali majka je nekako uspela svoje ćerke da ubedi da su najlepše na svetu, pa je ubrzo krenula pomama kako odabrati najbolju i najlepšu garderobu za tri sestre. Na sve strane sveta majka je poslala sluge kako bi se pronašle najraskošnije haljine na svetu, od najfinijih materijala u svim bojama, sa najraskošnijim čipkama i ukrasima. Za njih su nabavljene nepojmljivo lepe haljine, specijalne cipele za njihove ogromne noge, raskošni šeširi sa perjem od 100 pauna, najskupocenija krzna od lisica i šareni svileni ogrtači, čak iz daleke Kine. Ali sve to njihovu ružnoću nije moglo da sakrije, ni najmanje, čak ni da ublaži. Šta više, u tim krasnim modelima njihova ružnoća je još više dolazila do izražaja, kao potpuna suprotnost njihovoj garderobi. Pepeljuga je trčala od jedne do druge, utezala je njihova debela tela u preuske haljine, pomagala im da od slamnate kose naprave kakve takve frizure, gurala je s velikom mukom njihove ogromne noge u uske čarape koje su pucale pri svakom pokušaju uz njihove salve gneva upućene nesrećnoj devojci. Šamari, pljuvanje u lice, zavrtanje ruku, gađanje raznim predmetima, uvrede, kletve, pretnje, psovke, samo su deo onoga što je pepeljuga morala da istrpi od svojih ružnih i zlih sestara, tokom njihove pripreme za veliki bal. U svemu tome potpuno je zaboravila na sebe i na svoju tugu, što će ona biti jedina devojka u čitavom njihovom kraljevstvu, koja te večeri neće biti u raskošnoj kraljevskoj palati na velikom balu princa prestolonaslednika. A pre nego što su otac, maćeha i njene sestre otišle, kao i obično zatvorili su pepeljugu na tavan, vezali joj ruke i stavili joj krpu u usta kako se slučajno ne bi oglasila, kako slučajno neko za nju ne bi saznao,
u potpunom mraku tavana, dok je kroz pukotine između dve daske pokušavala da uhvati bar jedan jedini zrak sjajne mesečine. Pepeljuga je bila najnesrećnija i najusamljenija devojka na celom svetu. I po ko zna koji put u svojim mislima prizivala je svoju majku. Mama, mamice moja, da si samo sada tu uz mene, samo sada. Oh, mamice moja draga, majčice moja mila, zagrli me, mamice, okončaj moju samoću, moju nesreću, sav moj bol. Odvedi me odavde, mamice moja mila, odvedi me, molim te, odvedi me. Odjekivalo je njenim mislima, jer čak ni te reči nije mogla da izgovori, pošto su i usta bila zavezana. Želela je u tom trenutku da je majka obuče u najlepšu haljinu, da je uzme za ruku i odvede na bal, da vidi tog čarobnog princa prestolonaslednika, očaravajući sjaj kraljevske palate, koji se vidi jednom ili ni jednom u celom životu, da bude sa svim tim devojkama i njihovom rodbinom u toj jedinstvenoj, neponovljivoj, blistavoj večeri. A onda se desilo čudo. Iznenada, bez ikakve najave. Nakon samo nekoliko sekundi od Pepeljugine neizgovorene molitve, mračni tavan ispuni najsjajnija svetlost koja se može zamisliti i pred njom se stvori čarobna vila. Sva od neobične šarene svetlosti satkana, sa blještavim čarobnim štapićem u ruci, sačinjenim od bezbroj sitnih dijamanata i najlepših malih bisera. O, ne boj se, draga moja, umjelim glasom obrati se Pepeljugi. Ja sam tvoja dobra vila. Svako dobro ljudsko biće ima svoju dobru vilu. Samo sam, dušo moja mila, neko vreme bila bolesna, pa nisam mogla da dođem. A sad mi brzo reci, zašto plačeš, drago moje dete? Šta je tako hitno? Vila zamahnu čarobnim štapićem, tako da u deliću sekunde nestade poveza s Pepeljuginih usta, baš kao i kanapa kojim je bila vezana. Pepeljugine oči širom se otvoriše, u potpunoj neverici, pa jedva obuzdavajući suze, uspe da kaže. Ja sam jedina devojka u celom kraljevstvu koja večeras neće biti na balu. Debeljuškasta vila od svetlosti satkana nekoliko puta pomeri svoju glavu levo-desno, izražavajući svoje negodovanje. A ko te je slagao da nećeš biti na balu? Pa kako bih mogla biti? Kad bih želela, ja ne bih mogla, jer jednostavno nemam šta da obučem. Kakva glupost, reče vila ozbiljno, a onda se šeretski nasmeja, pa zamahnu čarobnim štapićem i uz blesak svetlosti Pepeljuga zablista svom svojom lepotom u roze krinolini od najlepše svile i čipke, optočene svakojakim dragim kamenjem, dok joj se kosa pretvarala u prelepe zlatne lokne oko raskošne krunice sa čistim dijamantima. Ne mogu da verujem, zapanji se Pepeljuga. Sada ćeš, dušu, i da poveruješ? Još slađe se nasmeja vila. Ponovo mahnu čarobnim štapićem, ispred Pepeljuge se pojavi ogromno ogledalo. Veruješ li sada? Upita vila zapanjenu Pepeljugu, koja u ogledalu ugleda obrise najlepše devojke na svetu. Divi se, devojko, divi se, samo se ti divi, mila moja, i treba da se diviš sama sebi. Vila šeretski zavrte glavom. I samo da znaš, ogledalo je najbitniji komad nameštaja za svaku devojku. Zapamti to dobro, dušice. Zakikota se vila, a onda se lupi čarobnim štapićem po čelu i brzo dodade. O, Bože, umalo da zaboravim. U širokom luku vila zavrte čarobni štapić
i na pepeljuginim minijaturnim stopalima stvoriše se dve magične staklene cipelice nestvarne lepote. O, Bože, mi smo još ovde! Požuri, devojko, trčimo napolje! Pepeljuga potrča ka stepeništu, a Vila zapanjeno povika. Zaboga, kuda? Pa, rekli ste napolje, zbuni se Pepeljuga. Pa zar stepeništem da se ide? Zapanji se Vila. Mahnu čarobnim štapićem oko sebe i u deliću sekunde ona i Pepeljuga nađoše se ispred kuće. Pepeljuga u neverici pogleda oko sebe, ne shvatajući šta se desilo. Drago moje dete, nemamo vremena za čuđenje, moramo brzo delovati, upozor je Vila. Kočija nam treba, ako ne kreneš za minut, nećeš stići na bal. Razočarenje preplavi lice prelepe Pepeljuge, a u njenim očima izdajnička svetlost meseca osvetli nekoliko suza. Pa to je nemoguće. Ovde ne postoji nikakva kočija. Razočarano, sa suzama u očima, odgovori Pepeljuga. Kako ne postoji? Vila pogleda zbunjenu i tužnu devojku, pa mahnu ponovo čarobnim štapićem. Ali prvo sklonite suze iz očiju, pokvarit će šminku. I suze u trenu nestadoše. Baš kao što Vila u trenu spazi jednu bundevu ispod ulaznih stepenica za poslugu i jednim zamahom čarobnog štapića pretvori je u prelepu kočiju najfinijih boja i oblika. Kakvu kočiju želiš? Upita Pepeljugu pa zamahnu ponovo čarobnim štapićem. Ovakvu? Ovakvu ili ovakvu? Ipak mislim da je ova posljednja najprikladnija. Odluči Vila dok je Pepeljuga širom otvorenih očiju i usta netremice gledala u najraskošniju kočiju koju je ikada videla, sa točkovima od čistog zlata i baldahinima od najfinijih kristala. Au, pa ja sam skroz zaboravila! Ponovo se Vila lupi po čelu svojim čarobnim štapićem. Potpuno sam zaboravila na konje! Pa, neću valjda ja sama vući ovu kočiju? Uspaniči se Vila i brzo potrča oko kuće tražeći šta bi moglo da ju posluži u tu svrhu. Imamo samo još 30 sekundi. I istog trenutka Vila spazi grupu pacova skupljenih oko komada starog smrdljivog sira. Delić sekunde kasnije od njih nastadoše 4 rasna bela konja s raskošnim, kao sneg belim grivama i potkovicama od samog vazduha. Odličan ulov, odličan! Zadovoljno uskliknu Vila, pa se u čudu priseti. A kočijaš? O, gde nam je kočijaš? Ponovo dotrča do parčeta smrdljivog sira na kojem je, čim su pacovi postali konji, navalio jedan mali beli miš. Od njega brzinom munje odmah postade sedokosi kočijaš sa crnim cilindrom na glavi. Sad kreni, dete moje! Obrati se Vila Pepeljuzi, zamahnu čarobnim štapićem i ubaci je u kočiju. Jaoj, umalo da zaboravim, sa bala moraš otići pre ponoći, jer tačno u ponoć čarolija nestaje. Upozori je Vila, mahnu svojim čarobnim štapićem posljednji put te večeri i sama nestade, baš kao i kočija koja se naredne sekunde zaustavi tačno ispred kraljevog velelepnog dvora. I taman kada su svi prisutni gosti mislili da više niko neće doći, na vratima balske dvorane pojavi se ona, najlepša od svih. Pepeljuga. Oči prisutnih u dvorani skoro zaslepi svetlost koja polete od nje i svima zastade dah. Njihove glave nehotično se oboriše kao da joj se klanjaju. Žamor nastade u sali. Niko nije znao ko je ona.
Čak je ni njena maćeha i sestre nisu prepoznale. Ko je to? Od usta do usta letelo je pitanje raskošnom balskom dvoranom. Bal može da počne! Svečanim glasom objavi kraljev komornik. Na prve taktove muzike princ obučen u najraskošniju svečanu uniformu sa lentom i brojnim ordenjem, praćen hiljadama radoznalih očiju, krenu ka devojkama. Jedna pepeljugina sestra polete ka njemu, ali je prinčevo obezbeđenje zadrža, a on se i ne osvrnu na nju. Druga tobože pade u nesvest, ali ni to nije primetio. Treća poče glasno i histerično da se smeje, ali on to ni registrovao nije. Svaka devojka u sali se trudila da na neki način privuče njegovu pažnju. Samo je jedna stajala. Pogleda oborenog ka zemlji, kao da se stidi što je tu. Upravo njoj je princ prišao i pozvao je na prvi ples. Bila je to pepeljuga. U sali nastade apsolutni muk, šok. Svi su u neverici gledali, a pitanje na koje niko nije dobio odgovor kada je pepeljuga ulazila u salu, ponovo se zakotrlja balskom dvoranom. Ko je to? Skoro panično izgovaralo je na hiljade ljudi. A istovremeno, princ prestolonaslednik i pepeljuga na sred balske dvorane zavrteše se u ritmu raskošnog valcera. I dok je dobra vila čučala na samom krovu dvorca i gledala kroz svetlarnik u balsku dvoranu, zadovoljno klimajući glavom i šeretski se smejući, pepeljugina maćeha tešila je svoje ćerke koje su šištale od besa. Ne brinite, lepotice moje, vi ste sledeće na redu sigurno kad vam majka kaže, pa valjda i same vidite koliko je ova ružna. Sada će on nje da se zasiti i prići će vama lutke moje prelepe. Maćeha je pokušala da svojim rečima poništi ono što je videla svojim očima. Međutim, i sledeći ples princ je opet plesao sa pepeljugom. I sledeći, i svaki naredni, na opšte razočarenje svih ostalih devojaka u sali, a pogotovo njenih zlih sestara. I to su bili najlepši trenuci u pepeljuginom dosadašnjem životu. Osmeh nije silazio sa njenog prelepog lica. Uživala je u svakom pokretu na parketu te raskošne balske dvorane, ukrašene stotinama ogledala i raskošnih kristalnih lustera. Uživala je u zadivljenom pogledu princa prestolonaslednika, koji je naprosto bio opčinjen njenom lepotom, elegancijom i gracioznošću. Sve oči su bile uprte u nju, kad odjednom shvati da sat na staroj dvorskoj kuli počinje da otkucava ponoć. Pepeljuga se u panici brzo otrže iz naručja princa i potrča ka izlazu, praćena njegovim začuđenim pogledom kao i pogledima svih prisutnih. Šta se dešava? Na sve strane čula su se prigušena pitanja prisutnih. Ali onda se pepeljugi desi jedna sasvim neočekivana neprijatnost. Trčeći ka koči, na stepenicama dvorca spala joj je jedna staklena cipelica, ali se ona nije osvrtala. I sve snage jurila je ka koči, znajući da mora biti u njoj pre posljednjeg otkucaja sata, jer će tada čarolija nestati, a ona pred svima biti osramoćena u svojoj bednoj, poderanoj odeći. Čim je uletela u kočiju, kočija je iščezla, a pepeljuga se posle jednog treptaja oka ponovo našla ispred svoje kuće sva u ritama, u društvu četiri pacova, jednog belog miša i jedne bundeve. Čarolija je zauvek prošla, pomisli tužno pepeljuga. Više nikada neću videti princa. Za to vreme princ je na sve strane oko dvorca tražio prelepu devojku,
ali nje nigde nije bilo. Uspeo je samo da pronađe njenu staklenu cipelicu. Noćima posle tog događaja, opčinjen njenom pojavom, princ nije spavao. Prestao je čak i da jede, bio je potpuno odsutan, izgubljen u snovima o prelepoj devojci koju je upoznao na balu. Srce mu je slomila tuga, razboleo se od ljubavi, pričale su dvorske dame s uzdahom i suzama na licu. I taman kada su svi pomislili da nema više nade za njega, on je sasvim neočekivano objavio svoju odluku. Sve devojke u našoj kraljevini probaće staklenu cipelicu, tako ću pronaći svoju misterioznu lepoticu. I princ je lično krenuo u obilazak kraljevine. Prolazili su dani i on je išao od jednog do drugog grada, od jednog do drugog sela, ali sve bilo je uzalud. Sve dok jednog dana nije došao do Pepeljugine kuće. Stigao je! U glas povikaše Pepeljugine sestre, pa se sve tri od silnog uzbuđenja onesvestiše i srušiše na zemlju. Pepeljugu su po običaju zatvorili na tavan, gde je morala da bude tokom prinčeve posete. A njene sestre? Šta sve nisu radile prethodnih dana da bi smanjile svoja stopala? Držale su noge u ledenoj vodi, stezale ih najgrubim tkaninama, kamenjem su udarale po prstima i čukljevima, ali ništa nije pomoglo. Ni jedna od njih tri nije mogla da obuje staklenu cipelicu, ma koliko na silu gurale svoja ogromna stopala u nju. Bile su besne i izobličene od gneva, pa su nekako ispale još ružnije i strašnije. Molim vas, neka pokušaju još jednom, preklinjala je Pepeljugina maćeha princa. Ja sam ih lično rodila i jedna od njih mora biti princeza. Kad ni posle 10. pokušaja nisu uspele da obuju cipelicu, princ je samo mrzovoljno odmahnuo glavom. A za to vreme na tavanu Pepeljuga je plakala, očajavajući nad svojom sudbinom. I taman, kada je opet pomislila na svoju pokojnu majku, desila se čarolija. Sve stvari na tavanu počele su da poskakuju, da se ruše, začula se neopisiva buka, a sam princ poskoči kada ti zvuci dođoše do njega. Ah, prinče, ne obraćajte pažnju na to, to sigurno miševi na tavanu nekakvo kolo igraju. Smušeno promrmlja Pepeljugina maćeha. Ne obazirući se na njene reči, princ potrča u stepenice, kad jednim udarcem razvali vrata od tavana, buka trenutno prestade. Pod snopom beličaste svetlosti, pred njim se ukaza anđeoski lepo lice Pepeljuge. Gledala je uplašeno ispred sebe, vezanih ruku i sa krpom u ustima. Princ joj brzo pritrča i oslobodi je. Pepeljuga je htela da propadne u zemlju od stida, što je princ video tako neuglednu, obučenu u iscepane krpe. Ko si ti, devojko? Upita je nežno. Zovem se Pepeljuga. Uzvrati ona i obori pogled. Šta radiš ovde? Ja ovde živim. Ovo je moj dom i moja tamnica. Princ je bez reči poveden iz stepenište. Za ovo zlodelo bit ćete surovo kažnjeni, prostreli princ pogledom maćehu i njene ćerke, pa pruži Pepeljugi staklenu cipelicu. Probaj ovu cipelicu, možda je tvoja. Pa to je nečuveno, vrisnuše u glas njene sestre. Pepeljuga uze staklenu cipelicu i bez problema svoje maleno stopalo smesti u nju. Savršeno joj je pristajala. Na prinčevom licu posle mnogo vremena pojavi se osmeh. To si bila ti, šapnu joj nežno. Da, prinče, to sam bila ja.
stidljivo priznade Pepeljuga. Istog trenutka Pepeljugine sestre i maćeha popadaše u nesvest. Obuze ih neviđena histerija, pa počeše besno da lome sve stvari po kući. Potom bi opet od jačine gneva padale u nesvest. I tako naizmenično do kraja njihovog života. A princ je Pepeljugu poveo u dvorac i posle nekoliko dana bila je priređena najraskošnija svadba u kraljevini. O, kako su zaljubljeni! O, kako su lepi! O, Bože, kako su lepi! O, kako savršeno pristaju jedno drugom! Odzvanjali su glasovi hiljada svatova, koji nisu mogli da sakriju divljenje zbog lepote i sreće dvoje mladih ljudi koji se vole. Toga dana, u svojoj najvećoj sreći, Pepeljuga je ponovo začula blagi glas svoje majke. Lepotice mamina, ja sam svoje obećanje ispunila. Od sada zauvek bit ćeš srećna i bezbrižna. I tako je i bilo. Pepeljuga i njen princ živeli su dugo, dugo godina u velikoj sreći i ljubavi, uspešno i pravedno vladajući svojim lepim kraljevstvom. Bajku čitala Tamara Dragičević.